Na posjeti Srbiji. Ovo je treći put da je naš gost i to pokazuje njegovo čvrsto opredeljenje i želju za ubrzanim razvijanjem odnosa između Sjedinjenih Američkih Država i Republike Srbije. I ja ću nekoliko rečenica da vam se obratim i povodom našeg današnjeg razgovora. Najpre zahvalan sam Ronu Johnsonu na tome što je od našeg prvog susreta bio neko ko je želeo da čuje i da sasluša srpsku stranu. To nije uvek slučaj, ne samo u Americi, već i u mnogim delovima sveta. On je uvek želeo da čuje šta Srbi imaju da kažu i šta je to što mi mislimo. Sa druge strane, senator Johnson je uvek želeo i zalagao se za očuvanje mira i stabilnosti ovde na Balkanu, što je politika Republike Srbije. Zalagao se za to koliko je moguće da svojim autoritetom, svojim znanjem, svojim prisustvom pomogne stvaranju, rekao bih, okruženja koje bi nas dovelo do nekakvog kompromisnog rešavanja problema između Srba i Albanaca, između Beograda i Prištine. Sa druge strane, sa njim je uvek najbolje i najlakše razgovarati o ekonomskim pitanjima, pošto je zaista ekspert u toj oblasti. Ja sam mogao da se pohvalim dobrim rezultatima Srbije i da budem iskren da sam danas video da je Ron Johnson upoznat sa tim i da i on danas više brine ove političke brige kao i ja, nego naše ekonomske, jer smo teškim reformama uspeli da dođemo do veoma dobrih rezultata i ukoliko bismo imali održivi mir u regionu, ne bi bilo nikakvih problema za srpsku ekonomiju u budućnosti. Razgovarali smo o daljem unapređenju saradnje Republike Srbije i Sjedinjenih Američkih Država, dakle na bilateralnom nivou. Smatramo da u svim društvenim oblastima postoji još mnogo, mnogo prostora za unapređenje naše saradnje i želim da se zahvalim predsedniku Trumpu, potpredsedniku Pensu, želim se zahvalim Ronu Johnsonu još jedan put na tome što posle izvesnog vremena, možda to naši američki prijatelji pogrešno shvate šta da radim, ja sam uvek otvoren, posle dosta vremena neko u Sjedinjenim Državama hoće da čuje i stav Srbije i da čuje stav Beograda. Mi nemamo uvek u svemu i po svim pitanjima iste stavove, ista mišljenja, naprotiv, ali danas o svemu tome razgovaramo, pronalazimo, trudimo se da pronađemo zajedničke imenitelje u svim važnim pitanjima, da prevaziđemo teškoće koje su postavljale barijere u prošlosti između nas, da ih prevazilazimo i da napravimo sve bolje odnose između Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. Upoznao sam i senatora Johnsona o poseti Kosovu i Metohiji. Vidim da je i ambasada Sjedinjenih Država, pa čak i gospodin Johnson, su bolje upoznati sa sadržajem moga govora nego oni koji bi trebalo, oni koji su morali da slušaju ili bar pročitaju to što sam govorio. Tome nisam imao šta da dodam, samo sam rekao da bi bilo važno kada bismo imali više pomoći i podrške iz regiona, iz Evrope i sveta, ljude koji bi zaista hteli da čuju šta neko stvarno govori, a ne da izvlače iz konteksta ono što im odgovara zarad svojih politika koje i nisu baš pokazale naročiti uspeh. U svakom slučaju, veliko hvala senatoru Johnsonu na još jednoj poseti. Mi nastavljamo, imamo radnu večeru posle ovog obraćanja vama, dugi na sastanci još čekaju i ja verujem da će Srbija u godinama koje su pred nama iz meseca u mesec, iz godine u godinu uspeti da gradi sve bolje odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama. Senatoru Johnsonu za sve to pripadaju velike zasluge, jer je on jedan od ljudi koje i mi ovde u Srbiji izuzetno poštujemo i čije reči sa pažnjom i poštovanjem slušamo. Hvala predsjedniče. Senator Johnson, the floor is yours. President Vučić,
Predsjedniče Vučiću, želim prvo da se zahvalim na gostoprimstvu. Vi ste poznati po gostoprimstvu. Također želim da vam čestitam na ekonomskom napretku i to volimo da vidimo. Drago mi je što sam se vratio treći put u Srbiju. Znam da smo ugostili vašeg ministra poslova i vašeg premijera tokom komemoracije 100. Godišnjice kada je srpska zastava vijorila nad Belom kućom i označavala koliko su Sjedinjene Države cenile ogromnu žrtvu Srbije u Prvom svjetskom ratu. A sada malo srećne slučajnosti da se ta godišnjica dešava baš u ovom vremenskom trenutku, kada postoji takva nada, takva mogućnost za dalji napredak, produbljivanje odnosa između Sjedinjenih Država i Srbije i kada može da se da rešenje za dugotrajni problem i da se pomogne da se stabiliše ne samo Srbija, već i čitav Balkan. Naravno, jasno je koliko je Srbija bitna za uspeh Balkanskog regiona u celini. Ja sam ovde, predsjednik Trump, zamenik predsjednika Pence, državni sekretar Pompeo, zatim sekretar Wes Mitchell. Mi svi shvatamo koliko je ovo važno, koliko je važno rešiti ovaj problem. Ja želim da kažem srpskom narodu, američki narod želi da vidi Srbiju uspešnu. Mi smo svi ljudska bića, mi svi želimo iste stvari. Mi želimo mir, mi želimo bezbednost. Mi želimo jednu stabilnu situaciju gde možemo da dižemo porodice, da imamo dobre poslove. Želimo prosperitet, želimo mogućnosti. Američki narod želi sve to za sve na licu zemlje. A kada mi obratimo pažnju na jedan deo sveta, kao Srbija, kao Balkan, molim da razumete da je to nešto što želimo za sve vas. Mi razumemo da imamo odgovornosti, da imamo dosta toga da ponudimo. Mi nećemo da nametnemo ni na koji način nikakvo rešenje ovde. Želimo da podržimo predsjednika Vučića dok on se bavi ovim pitanjem, da mu damo prostora da pronađe jedno fleksibilno rešenje. Imate ovde hrabrog lidera u predsjedniku Vučiću. On želi najbolje za srpski narod. I on će prikazati hrabrost i on će biti hrabar da reši ovaj problem. I zajedno ću raditi i daću sve od sebe da vam dam podršku i podršku ljudima koji žele da se bave ovim pitanjem, ljudima i na Kosovu i ljudima u Srbiji koji se bore za mir i stabilnost za sve ljude sveta, kao naravno ljudi u Srbiji. Hvala vam na gostoprimstvu. U napred se radim nastavku razgovora tokom večere. Postavljaju ljudi pitanja. Da znate, ovo što je Ron Johnson rekao, to pokazuje koliko je, dakle, na početku svog izlaganja, to pokazuje koliko je on uspešan i pametan političar. Ja sam mu jedan put rekao, ti Ron možeš meni da kažeš šta god hoćeš, da me uvrediš, da me opsuješ, ja ću tebe i sve to tako može. Ali jedina stvar na uvrede u Srbiji je ako Srbima kažeš da nije dobar domaćin. I zato Ron svaki put kada dođe u Beograd kaže hvala na tome što ste bili dobri domaćini, a onda posle toga kako bude. Hvala vama što ste gost koji nam ne naređuje, već koji sa nama razgovara i ja sam vam na tome, poštovani gospodine Johnson, veoma zahvalan. Hvala predsjedniče. Izvolite pitanja. Tamara Stojsavljević, RTS. Tamara, izvolite. Hvala. Gospodine Vučiću, Rusija je danas tražila da se Kosovo vrati u pravni sistem Srbije, a s druge strane Amerika i Nemačka traže od Srbije da prizna nezavisno Kosovo. Kako je u sklopu svega toga moguće doći do rešenja i da li je uopšte moguće bilo kakvo rešenje? I opet u sklopu toga, juče su neki bukvalno falsifikovali delove vaše govora u Kosovskoj Mitrovici, posebno deo da ste hvalili Miloševića. Šta je cilj svega toga? I za gospodina Johnsona pitanje, da li postoji mogućnost da predsjednik Donald Trump dođe u Srbiju? Hvala najljepše. Answer first.
Uvijek postoji mogućnost da predsjednik Trump posjeti Srbiju. Ja ću to da ohrabrim, ali nisam, ne kontrolišem njegov raspored. On je to meni rekao. Ja to nisam izmislio. A sad jednom će valjda da ima vremena. Ja se nadam. I bilo bi važno za Srbiju da predsjednik Trump dođe. Ja mislim da od predsjednika Cartera nijedan američki predsjednik nije došao u Srbiju. To bi bila velika i važna poseta. Što se tiče vašeg drugog pitanja, pokušat ću na ozbiljan način da odgovorim. Mislim da svako ko je pažljivo slušao, vidim da neki novinari u regionu jesu, a neki nisu ništa slušali. Juče sam, između ostalog, najpre sam govorio i najviše o nama Srbima, o našim zabludama, o našim greškama i o našem putu u budućnost. Govorio sam o neophodnosti uspostavljanja drugačijih odnosa između Srba i Albanaca. Govorio sam na način da sam dobio nikada manje aplauza, ali mi se čini da nikada više ljudi nije reklo da sam govorio istinu. Što se tiče vašeg pitanja za Miloševića, tačno je, bukvalno su falsifikovali ili se pravili da nisu čuli i videli ono što sam rekao. Ponovit ću. Milošević je imao najveću podršku, bio veliki lider, ali rezultati njegove vladavine za Srbe su bili veoma, veoma loši. Samo su taj drugi deo rečenice neki zaboravili ili ispustili. Za mene je to moje da poštujem prethodnike i da se trudim da kada o njima govorim, i možda sam u prethodnom periodu ponekad i grešio govoreći o nekim drugima, ali i ovima sa istorijske distance trudio sam se da ih nikada ne napadam za gluposti za koje su bili napadani. Nisam želeo da napadam Miloševića za ono zašto su ga napadali neki drugi lideri, da li mu je žena uticala na nekoga da siromašna dadilja dobije 40 kvadrata stan, ili da li mu je sin imao diskoteku ili nije, ja takvim glupostima ne mogu da se bavim. To priliči onima koji su neozbiljni i neodgovorni. Ali ono što sam juče rekao jeste ne glorifikacija, već naprotiv, ozbiljna i odgovorna kritika politike koju smo vodili. I to je razumeo svako, sa vrlo lošim rezultatima po Srbiju. I zato sam rekao da je nama važno da više ne gajimo kult grobova, već kult živih, ne kult prošlosti, već kult budućnosti. A zašto su neki to koristili? Izvlačeći iz konteksta, to pokazuju da nisu spremni da se suoče sa rečima koje sam stvarno izgovorio i da se suoče sa odgovornom politikom, zato što oni ne mogu da vode tako odgovornu politiku. Samo ako imaju lošeg Vučića i lošu Srbiju, oni mogu da imaju politiku. Ako je Srbija neko ko nudi mir, ako je Srbija neko ko nudi dobre odnose, eto, nije Srbija kakvu želimo. Hoćete da budem otvoren da vam kažem još zašto? Pa zašto će Srbija za nekoliko godina apsolutno sve da pretekne? Već smo dve zemlje pretekli u poslednjih godinu dana po nivou i plata i penzije. Još jednu ćemo da preteknemo u naredna dva meseca. Za tri godine, ako ovako nastavimo, preteći ćemo još zemalje. Mnogima ne odgovara uspešna Srbija, bogatija Srbija, demokratska Srbija i Srbija koja čuva mir i stabilnost. Sasvim je logično. Ali zbog toga neću da se sekiram, već uvek i njima da govorim istinu kao što sam imao dovoljno hrabrosti da je saopštim i našem narodu. Što se tiče vašeg prvog pitanja, ja mislim da nema rešenja ni bez Sjedinjenih Američkih Država, ni bez Nemačke, ni bez Rusije. I bilo bi važno da velike sile pre svega podstaknu razgovor između Srba i Albanaca. Ja mislim da bilo kakav sporazum je veoma teško, užasno teško, gotovo nemoguće postići, ali treba da damo sve od sebe. Ako bi se tako nešto kojim slučajem dogodilo, onda bi bilo veoma, veoma važno da sve velike sile to podrže. Nisam pročitao intervju ili izjavu
ruskog ambasadora. Rusija je do sada uvek bila na našoj strani, kad kažem na našoj, mi smatramo na strani međunarodnog prava, kao što Amerika i Nemačka smatraju da je međunarodno pravo bilo na njihovoj strani. Kada su priznavali nezavisnost Kosova, u tome smo se razlikovali. I upravo to i jeste jedan od ključnih razloga zašto nam je potrebno rešenje kojim ćemo i jedni i drugi biti jednako nezadovoljni ili makar pomalo zadovoljni. Mislim da je to pitanje odgovornog i ozbiljnog odnosa. Hvala predsjedniče, ovim je večerašnje obraćanje završeno. Hvala vam. Hvala.